Ali još neke stavke iz tog finansijskog plana? Ovo se sve, hoću da kažem samo da završim nešto. Ovo se sve desilo, dakle mi smo do evo sada polovine godine izvršili nabavku svih tih potrepština, da tako kažem, i vozili kontejnera i onih kanti, korpi, mobilijara. Tu je i 10 miliona za ovaj drugi deo radova na parku Kale i to smo već završili, tako rekli smo da je kraj. Tako da su se sve te investicije već desile i mi smo... Faktički u drugom delu godine ih neće imati. Tako je, pa gotovo završili smo. I mi smo već, negdje da kažem da ne pogrešim, ali negdje mislim da smo i 80% toga već platili. Dakle, nije ništa tu fiktivno, nije ništa zapisano, pa ajde, zaboravit će neko, nego se već to desilo, desilo se do polovine godine i već to vidi se potpuno realno, iz realnih izvora, uredno se to plaća, rokovi su nekih 45 dana posle obavljenog posla, tako da je i to, eto, da kažemo, pod konac. Ljudi sa kojima sarađujemo su oduševljeni, imamo izvanrednu saradnju, nikad nikome nismo kasnili, nikad nismo imali neku blokadu, nikad nas niko nije tužio da nismo isplatili, tako da je glas o nama u cijeloj Srbiji vrlo snažan, pozitivan, tu su... Ja sam snimio malo pre sve ove silne certifikate koje imate, to su vaši i vaših radnika. Tako je, koji dolaze od ljudi iz, ne znam, Beograda, iz Privredne komore, od ljudi koje ja stvarno i ne znam. Tako da, eto, dobro je, mi radimo dobro, mi smo dobra firma i dobro je da to ljudi prepoznaju. Što ne znači, ne kažem da u ovom trenutku negde nije trava 20 cm ili 30, pa mi trebamo da idemo da okosimo, pa se tamo možda neko sad nervira i kaže, a da, evo, Tolić priča sve lepo. E, sad sam o tome hteo. Dakle, to su problemi koji su tekući, dnevni, dakle, sve će se to uraditi i završiti, ali pričamo o tome kako je firma zdrava, kako posluje, kakve bonitete ima, kakav ugled ima, to je besplatno.